Danas trebamo da slušamo jedno predavanje o voštačkom osemenjavanju i problemima koje se javljaju u odgajivanju goveda, znači i u pogledu ishrane i u pogledu genetskih nedostataka koje mogu da se osemenjavanje prenesu i da svim tim rešavanjem svih tih i prepoznanjem svih tih problema da pokušamo da učinimo proizvodnju stočarsku ekonomičnijom i time naš proizvod upotrebljivim na tržištu Evropske unije. Ono što je cilj ovakvih predavanja, i mislim da je to prava stvar i pravi način, je da ljudi dobiju informacije o mnogim detaljima o današnjoj proizvodnji u stočarstvu, koja je vrlo različita od onoga što se nekada radilo. Razlog zašto moramo svi da učimo jeste da to uključivanje u te evropske tokove i da to ne bude malo oporo. Današnji proizvođači rade to na jedan sofisticiran, na jedan primeren način, gde se jako vodi računa o ekonomičnosti proizvodnje, gde se jako vodi računa o zdravstvenom stanju životinja koje treba i da daju proizvodi i u krajnjoj liniji o zdravstvenoj ispravnosti proizvoda koji se dobija. Takav proizvod može da bude konkurentan na tržištu, a svi ovi elementi, kvalitet, zdravstveno stanje i ekonomičnost proizvodnje mogu da nam daju primat na svim tržištima u svetu. Samo još ovo pitanje. Pirot je važio za stočarski kraj. Taj epitet više ne može da mu se pripiše. I verovatno da u onom obliku se ne može vratiti stočarstvo u naše krajeve. Šta vi smatrate? Na koji način, na jedan modern, savremen način, oživeti stočarstvo u Pirotu? Pa prvo, ja bih se samo delimično složio sa vama da Pirot i pirotski kraj nije sinonim za dobro stočarstvo u našoj zemlji. U našoj zemlji je svuda problem, pa je tako i taj manji problem koji postoji u Pirotu evidentan. Međutim, Pirot ima najveće kapacitete, znači u ovom delu Srbije, najveće kapacitete u pogledu napređenja stočarske proizvodnje. Kada pričamo o govedarstvu, ja se sećam 95. godine kada smo ovde počeli da sarađujemo, tada se osemenjavalo 650 krava, danas se osemenjava oko 6000. Ono što mi želimo da uradimo ovim predavanjima i što mora da učini lokalna zajednica, a i država, to jeste da se prvo učini sve što je potrebno da se uveća stočni fond, da se poslovi u poljoprivredi svedu na nivo porodičnog biznisa, gde biste vi automatski time razrešili probleme socijalnih davanja za mala domaćinstva, a njima biste plasmanom proizvoda omogućili da mogu da proizvedu dovoljno da zarade jednu dobru platu za svoje domaćinstvo. Ja sam, to moram da kažem, i predsednik Skupštine opštine Svilajnac, dva mandata, 8 godina, i fondom smo uspeli da napravimo, da imamo, da počeli smo sa 4 velika proizvođača, danas imamo 27. To se radi na taj način što se ne daje nekome, nego se stimuliše proizvodnja. I država mora da shvati da, znači, naš proizvođač je osnovna spojnica države i drugog staleža, znači radnika, i ukoliko bude rešio problem u poljoprivredi, rešit će mnoge probleme u socijalne prirode, rešit će mnoge probleme zadržavanja stanovništva u ruralnim sredinama, ali mora da radi onda i na razvoju infrastrukture, jer danas je 21. vek, sela moraju da imaju vodu, puteve, struju, internet i tako dalje. I samo još jedno pitanje, kad ste spomenuli podstice koje daje država i lokalna samouprava, da li bi ta granica mogla se pomeri malo naviše, da bude više podstice? Pa ja ne bih pričao o granici, znači lokalna samouprava i plan koji smo mi pravili za opštinu Svilajnac jeste to da mi moramo da uvažimo na našoj opštini ono što je potreba naše lokalne samouprave, i to lokalna samouprava ovde mora da uradi. Ono što država daje, to je opšte karakter i ona se odnosi na sve. I to je za sve pomalo, to je potpuno nedovoljno za sve. Ali lokalna samouprava može da nadomesti to ako je to njen strateški cilj, da znači poljoprivrednom proizvodnjom reši socijalne probleme i reši, Pirot ima recimo brend proizvod, kačkavalj. Cela Evropa treba bude pretrpana time. Da bi to moglo da se desi, mora da se daju pare da se uveća stočni fond.